Tek je sredina leta, a jabuke uveliko opadaju. Suša, visoka temperatura, ali i prirodna selekcija kojom biljka odbacuje deo plodova kada prerodi, da bi ono što dozri bilo odličnog kvaliteta, sve to utiče na ovo čemu trenutno prisustvujemo. Možda bi neko rekao, pa kako voće može da prerodi? Pa evo, upravo ovako. Da se na jednoj grani nađe koliko tu sad ima plodova, stvarno ne znam, zato što ih ima sa svake strane. Evo. I naravno, šta je potrebno da bi svaka od ovih kolačara porasla? Pa da se oslobodi deo prostora, da bude bar malo međuprostora između njih. Nije lako ovoj grani da izdrži ovu težinu. I isto to se dešava i ovde. I zbog toga sav ovaj pomor na sve strane. I bez obzira što sve znam i jasno mi je zbog čega se to dešava, opet me svaki put kada čujem taj zvuk umirućih jabuka, tup, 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 ovde nešto stisne i zaboli u grudima. I da bi me manje bolelo i da bih bila mirnija, naravno i ove godine ću kao i ranijih sakupiti te nedozrele plodove pa od njih napraviti jabukovo sirće, jer ovde ima na desetine stabala jabuke i na svima se naravno događa isto. Ali ono novo što imam na umu da napravim je pektin. Umesto da kupujem gotov pektin u kesicama, ja ću iskoristiti ovo što mi priroda nudi na izvolte. Jer jabučni pektin je fantastično sredstvo za želiranje, zgušnjavanje voća, a sezona pravljenja džemova je upravo na pragu. I zato Žile i ja idemo u sakupljanje. Sve ono što je potamnilo i što je brown, to naravno ne dolazi u obzir. Isključivo lepe jabučice koje eto nisu imale sreće da dozre na granama. Evo kako izgledaju. Pa zaista bi bilo tužno da ih ne iskoristim. Pektin iz jabuka ću dobiti jednostavno kuvanjem i da bih ih smestila u šerpu moram ih oprati i iseckati. Iseći ću ih sa korom, samo ću odstraniti peteljku, seme i ove olupane, ulubljene delove. Osim jabuka, za dobijanje pektina trebaće mi i sok jednog velikog ili dva manja limuna i voda. Šerpu sam napunila, možda i prepunila i odmah stavljam na kuvanje. Ono što želim je da se ovo tiho ukuva tako da se jabuke raspadnu. To će verovatno trajati negde sat i po dva, ali upravo je to potrebno, da se što više jabuke raskuvaju, a onda ih cedim. I ovde nema prečica, ne vredi ono blendiranje, znači upotreba štapnog miksera. Ovde se pektin postepeno oslobađa iz ovih jabuka, uključujući i kožu, znači mora sve da se raspadne, a to zahteva vreme i tiho kuvanje. S obzirom da su lagane, one isplivavaju i to zahteva prisustvo pored šerpe i konstantno guranje na dno. Nakon 2 sata kuvanja, pulpa i sok jabuke su neverovatno svetle boje, zahvaljujući limunskoj kiselini. I sada je kraj prve faze, a to znači da ovaj gusti deo ostaje u cedljiki, a meni nadalje treba samo ovaj sok jabuke. Koristim najgušću cediljku koju imam, jer mi u stvari treba samo ovaj sokić jabuke. Ovako izgleda proceđen sok, mutan je i sada ću ga vratiti u ovu šerpu u kojoj se prethodno kuvalo jer je šira pa će brže da ispari voda. Taman je to prilika da još jednom procedim. I sada ću kuvati na nešto jačoj, višoj temperaturi zbog toga što ono što želim je da se redukuje tečnost za pola. Znači sadržaj u šerpi treba da bude duplo manji na kraju kuvanja. Pa mislim da je bilo dosta kuvanja za danas. Evo, tečnost zapremina se smanjila za 50%. Sada ću ovo isključiti i pomeriti sa ringle da se brže ohladi.
Na kraju, ovaj pektin treba i sačuvati do upotrebe i postoji nekoliko načina za to. Jedan je upotreba dehidratora. Međutim, mislim da je bilo dovoljno trošenja struje i da je sada prilika da iskoristimo ovo toplo vreme, odnosno sunčevu energiju, što znači da ovu tečnost možemo izliti u širu pliću posudu, poput ove vatrostalne, u tankom sloju, jer je poenta da sva voda koja se u ovom koncentratu nalazi ispari. A mesto gde ovo može da se smesti je ili zastakljena terasa okrenuta ka jugu gde je tokom čitavog dana jako toplo, a treće mesto koje ja inače koristim za sušenje paradajza je automobil. Automobil koji je parkiran negde na suncu i koji ne palimo recimo ovih dana ako smo negde na odmoru. To je prostor koji je savršen za sušenje pektina. Između ostalog, naravno. Ovo na kraju kada se osuši treba iseći na listiće i onda te listiće spakovati negde i koristiti prilikom pripreme džema. Međutim, ukoliko nas mrzi da se bavimo ovim još nekoliko dana, ono što brzinski može da se uradi sa ovom tečnošću je da se smesti u posude za led. Znači, modle za led su savršeno mesto gde pektin može za nekoliko sati da se zaledi, baš poput vode koja bi se zaledila u zamrzivaču. Isto to može da se napravi i sa ovim. Znači, od pektina će nastati kockice, koje onda, ukoliko nam je ova modla potrebna za led, s obzirom da je leto, možemo da izvadimo u kesu za zamrzivač i gurnemo u komoru i tamo ostavimo do kuvanja džema. A onda, kada nam je potrebno, izvadimo 2 kockice, ovde ima otprilike individualna zapremina ovih modli je oko 20 ml, znači otprilike 2 kockice će biti dovoljne za onu jednu šerpu od 3 litra u koju stavljamo voće da bi se napravio džem. Znači, to je brzinski način na koji može da se dobije takođe pektin i mislim da je ovo idealna u stvari opcija, ali ko voli da eksperimentiše naravno može da proba i sa ovom varijantom pa da dobije i jedno i drugo onda uporedi. I to je to što se tiče pripreme pektina od nezrelih jabuka koje su opale. Može se ne samo pripremiti sirće, već evo i nešto što je aktuelno već ovih dana. Jer sezona za ove je u punom jeku, evo obrane su 2 korpe i to će kroz koji sat ići naravno u šerpu na kuvanje između ostalog i džema. A drugo čemu se unapred radujem, a što još nije došlo na red je džem od šipka.